ama koristim da napijem. Pa, sada ima malo više zbog posla koje radi, krenula sam malo više se aktiviram, Maki je u vrtiću pre podne, tako da uspijem da odradim nešto za sebe, a ovo su ipak prilike koje se ne propuštaju, mislim i beba kici kao porodica i sve stvari koje su lepe i koje imaju tradiciju, ja volim da ispoštujemo, tako da sa mužem smo ovde, a baka je kući sa sinom. Tako je. U suštini 90% šopinga sad ide na njega nekako, kad su tako male stvari, sve su prelepe i presimpatične, pa da njemu bude udobno, mislim, i sada to su uglavnom i trenerkice i džemperići, sada ide i onako malo hladnije vreme, jaknice, tako da neke jaknice i dobre patikice svakako uvek je onako prioritet. Uvek izvoju u nekim lošim momentima, ali tu je pre svega porodica koja te podržava i muzika. Mislim, nije moguće sada i treninzi, a podina takmičenja koji uvek da imaš podršku muža, da dete ne pati, da baba, deda, tetka, da svi budu tu u sebe jednostavno, da to je meni onako sveća, stavno, dok se ta podrška koja te uvek bude da bude moja. Svaki slobodan moment odem da te voli da odradi, tako da to je nešto što volim, nisam mužem da odem možda u bioskop i to je to. Šta je trenutno moje duše? Pa znaš šta, to je ta neka svoja transkriptivnija u tom pravcu koje treba da vidim. Ja provodim da je to najljepše je bilo malo na svetu, želim u prošljivim porodicu kako da gledamo i u tom momentu će to da se rade. Emotivnija nego što sam bila. Prioriteti su se potpuno promenili, nekako nekada i naučiš da sebe staviš po strani, da pružiš sve tom biću ispred sebe, sve što misliš da zaslužuje, da sebe popraviš na neki način, da možda svoje neke komplekse i loše stvari ne prenosiš na njega. Tako da menjaš se iz dana u dan. Mislim da je to što sam ja bolja sebi, mužu i njemu, mislim da to možda bude bolje. Naravno, to je svakodnevno, to od kad se rodio, mislim da se to se javili neki novi, mnogo veći strahovi koji nisu postojali ranije, ali dobro, mislim, odgovoran si potpuno za jedan novi život i mislim da to nosi jednu ozbiljnu dozu odgovornosti, ali to si želeo i mislim da uživam u svakom momentu, ali isto tako moraš da budeš pažljiv i obazriv. Da li se nadaš da će sin poći tvojim stopama, možda sport? Znaš šta, ja se nadam samo da bude srećan u životu, ja sam sama izabrala ovaj put i nekako roditelji me nikad nisu sputavali, samo su me podržali da nisu ni pretpostavili da ja mogu da budem to što jesam danas, tako da on će imati pravo da izabere kao što sam i ja izabrala, koji god to put bude bio. Da.
Pa razmazaju sigurno, mislim. Ja sada kad gledam ja svoje roditelje i obožavam i mislim da su nas izveli meni i moju sestru na pravi put, ali kako je ona sa Makijem, meni je uživanje to da gledam. Mislim da svakako ono, Maki i Deki trebaju da budu deo njegovog života, to je neka totalno druga dimenzija za njih koliko vidim i baš se radujem. Da. U sportu je jako bitno da budeš spreman na svakom planu, jer kako se spreman kondicionalno, tako se kako se pripremiti, ali kod nas je bilo ne samo da se spreman za vodu, da ti da se našu karijeru, ne budem onako skroz koncentrisan, da se ti se ti završi i nikad ne šta. Jednostavno da ja budem zdrava, sreća, da se da pogodati ti vodu, da nije niko, ja se nadam da se ti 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 Šta više pratiš od sporta? U košarku sigurno, mislim, i do skoro. Do pre par godina sam i redovno išla na Partizan, sada volim atletiku da pogledam i kad su bila i svetska i evropska prvenstva u Beogradu, mislim da to pravi onako spektakl i motivacija i inspiracija za mlađe generacije. Naravno, tu je taekwondo, gde sam bukvalno na svakom takmičenju u sali, da li malo ili veliko, jer jednostavno to je moj život i meni je taekwondo dao apsolutno sve i na neki način se trudim da vratim. Tenis, da li pratiš tenis? Apsolutno, mislim da highlight ove godine je gledati uživo Novaka u Parizu, polufinalni i finalni meč. Mislim, prisustvovati istoriji, on sve svoje lekcije ne mora ni da govori i to vidiš na terenu. Njegova istrajnost u finalnom meču i fokus je nešto što je meni obeležilo apsolutno nečiju ambiciju, njegovu ambiciju pre svega i onako baš oduševljenje. Da li pratiš uspehe koje niže Olga Danilović? Olga Danilović, Adriana Vilagoš, Angelina Topić, meni su to sve jedne divne mlade dame koje su apsolutno predvodnici ženskog sporta u Srbiji, ne samo one, košarkašice, odbojkašice, Tijana Bošković, Maja Ognjenović, mislim da su sve to i primeri i uzori neki koje sam ja upoznala, ali pre svega devojke koje su kao karakteri jake, ali onda i ono sve što su dale sportu i svima nama neprocenjivo.